Hello boys, jedan kratki update, zaboravio sam malo pre da ovo odradim u klipu, tako da će ovo bude sad poseban klip. Znači, možemo da claimujemo reward, imam 35.000 poena i baš me zanima šta može da se dobije. Ovo je znači spin, ok, slično kao onaj Crystal Maiden spin, samo što je ovde u pitanju Dark Moon reward. I ajmo na taj spin da vidimo šta ćemo da dobijemo, da li isto ima arkana. I samo se nadam da nisu ista ona sranja kao sa Crystal Maiden spina, vidim tu ima dosta trežera. Boom, arkana za malo, courier, trežer će to da bude, Dark Moon trežer. Ok, accept, nije loše za prvi put, da li može opet spin, ne može. Ajmo da otvorimo taj trežer, ne znam koliko vredi ovo. 2000 Dark Moon poena, možda se dobiju iz njega ako recyclujete, ali nećemo. Hoću da vidim šta ćemo dobijemo odavde. Aha, ovo je onaj treasure sa najsmješnijim setom ikad za trola. Stvarno, odavde mi se ništa ne sviđa. Ali ipak ću da ga otvorim. Baš me zanima šta će da nam da igrica. Ovo bi za pažal dobijemo ovaj very rare. Fuck, to će biti Lich, boys. Lich sa, šta je ovo? Na leđima što ima kovčeg, what the fuck. Zanimljiv set. Da li je infusible? Nije. Da li ima loading screen? To me isto zanima. Preview bundle. Ima loading screen. Šta li će nam loading screen, ja ne znam. A da li je giftable? Nije. Nije ni tradable, ni marketable, ni giftable nije čak. Ok, dobro. Nije loše za prvi put. Trenutno imamo još 1600 poena, tako da kad skupim sljedećih 33.000, vidimo se. Pozdrav!